Pesma o Maksimu. Jovan Jovanović Zmaj. Kad je Maksim čuvao stado, premišljao se uvek rado o pričama starih baka, o četama vilenjaka. Bilo podne tiho nemo, Maksim seo pa zadremo. Na jedan put nuto čuda, skoči neki starac zduda. Na starcu je bilo džube, odšalim se svetle čoje. Seda brada do kolena, odvaram te bele boje. Imao i krila kao u raka, a rogove kao u miša. Oko pasa crven pojas, od zelena ne vidiša. U ruci mu zlatan kovčeg, tvrdo zlato sve se giba. On Maksimu poče zborit, tako glasno kao riba. Oj, Maksime, čedo moje, il unuče štali si mi, preniskokom skoči okom, pa kovčežić ovaj primi. U kovčegu laždi paždi, amulet bililiti, ko pročita šta ju njemu, doveka će srećan biti. Maksim primi, starac daje, uzdišući i ha haj. Ko mi i sad još veruje, neka čita pesmi kraj. Kad otvori Maksim kovčeg, od miline sav pretrnu. Jer tu nađe harticu tako belu, čisto crnu. Hartija je bila mala, jedva veća od tri hvata. Na hartiji behu slova od mokroga suvog zlata. E sad samo nek pročita, pa je srećan, ali jao. Još jedan put, dva put, jao. Maksim nije čitat znao. Ja bih sada mogao svršit ovu pesmu šalozbiljnu, jer je pesma stigla metu, onu metu kuda ciljno. Ali još vidim onog starca gde se ceri iza luga, kogod danas čitat ne zna, tom se svaki đavo ruga.